Gdje se Andri? Prema. Neće da mi upali. Evo, radio do sad sve, evo me vamo dobro, neće, kontakt se ima, neće da kući. Ko neće da upali, ko? Škoda. Pa neće mi god vicati, znaš da to upali kako god okreneš. Neće da vergla, jel? Neće da zavergla. Može biti akumulator, akumulator je znači nov stavljen prošle godine, evo, nije punio lampice sve. Nemo biti to da ga šta ispravaš, znaš. Nije ga ispravljen, sam vozio do sad. Nisam jako od kuće, razumiješ? Vozio sam, stavio, zostavio se 5 minuta, lacirao vodu i neće sad. Nemo biti da truba ga, jel ti si na ravnici, gdje sad spruba. Samo nisam grijače, evo. On se boja Amira, Haman. Sad, kako... Zavrlo, evo, ko malo. Ali sam jedva da se čulo. Onda akumulator rade. Ono je moguće. Da je prozvan akumulator, Amir, dragi. Moguće, ja sam zapobrali, nešto ga isprazi, odje dioda, alternator isprazi, da može više spaviti. Ono se, ko samo malo kući, da se jedva čulo, znaš. Ja. A jel ti jesi na ravnici uzbrdu, nizbrdu, kako stavi, šta si? Sad sam u nekoj njivi, maltene. Da, na nizbrdici, znači, kaj sad kad gore guro... Ovdje ne guranje, da nikom je tako... Ovdje je mjesta za guranje, dole u njivu, ne znam, će iz njive uzaći od ozduje. Dole mi je njiva ispod, kontaž, klizavo, a put, kud sam se spustio niz ovo nizbrdu, da nisam spustio, sve mi je od sad nizbrdu, sam kad se popio, no je... A probaj tu nameta, vidi, njemu ne treba puno. Ja. Probaj nakratko samo, znači ubaci ga u drugu ili u treću, dani kontakt i probaj ga tu nameta na dva, vidi, nemoj dolaze puštat skroz. I opet samo. Još da provjerim klime, možda malo... Aj, provjeri, vidi, provjeri klime. Ajde, rekao da nije šta. Ajde, čujem. Ajde, da vidim klime. Norad, evo mi smo u Doboju ovdje, neće da nam upale auto. Nadam se da će komša biti dobar majstor da nam pravi. Nemam pojma šta je auto išlo. Radio do malo prije. Pazi komšija prste. Vjetar vani puše. Jak vjetar. Može ovo s ovom elektronikom. Goldvica zakon, man. Kad neko kaže Goldvica ovo ono... Goldvica zakon, znači da ga ima novo uzeti, ja bi ga novo kupio. Hoćeš ti zna to napraviti? Hoću malo da razlomam klime na akumulator, da vidim. Možda su zapekle ili šta. Pa šta ćemo sad? No guranj, ko ti iš gurat, a ja ću to... Pa ja, ti si lakši od mene. Aha, kad dirate ovdje... Nestaje, ja. E sad nema, e sad je došlo. Ajde, nadam se da će upaliti. Ajde, probaj. Na plusu razlimo. Ajde sad. Vidim ja to. Hoće, neće. Samo nešto bi će A da taj minus probao, mada ja mislim do plusa može biti. Radio skoro čestica. Sad bilo, moram mi
strada ima, gdje je ovo, Čvakić? Jedino da ga gurnemo, jedno dva metra da imuću ga moću paliti. A? Pa tu, do tog oraha ajde, da ga pruga. Ajde, izađi, zatvori ovo. Ne možeš tako paliti. Ajde, zatvori. Bože, sad čovjek palio auto, išlo normalno, sve vidiš ti. Hajde ja ću tebe gurat komšija do tamo, hajde. Ti si lakši neg ja. Lakši si ti, hajde. Ja ću. Ne, trebamo ga malo gore. Vratit? Hajde da ga malo vratimo. Aj, Nardo, pali smo. Je li s prvog ili drugog puta? Drugi? Nemoj, bogaći. Da vidimo ću upaliti. Palio je, dobro. Da kuna ne povura, da ne bi kune, ja ne mogu ni upaliti. Joj. Ne bi ovaj mogu vodit sam to. Ali još što se? Ne bi mogu sam. Ajde. Ja. Mora opet, aj dobro. Prošlo. Oj, narode, upalili smo. Viši komšija kapra u kesu. Stavio kesu, Virjova kesa njegova. Upali ga na kraju. Ama ne upali, kaže. Upali ga, kaže. Ama ne upali, kaže. Upali smo ga, rada sad što je o pitanju. Ne znam. Sad ćemo dole kod ovog čovjeka locirat vodu, ali dole sve nizbrca, tako da neće trebati guranje. Pa ćemo vidjeti da li ću upaliti. Ja, problem s alternatorom. Pa skoro si to mijenjao, braće. Pa čisto smo skoro mijenjali, znači. Imao ste priliku da gledate, nisam napravio video, pa evo vam priliku da vam kažem. Ono, kad ste pogađali zašto nisam mogu upaliti, kad smo ono, išli nizbrdo na paljenje, na guranje, isto ovako. Znači, bile su četiri alternatora, kvar je bio 100 maraka, ali tako? Ja, 100 maraka. Popravak, koliko ima, jedno mjesec, dva? Ma ne ima dva, kako ne dva? Ne ima toliko. Uglavnom, to smo napravili. Vi ste tamo pogađali u komentarima šta bi moglo biti. I dosta je vas pogodilo. Jest. Hvala onima koji ste pogodili, koji ste me uputili na to. Znači, alternator je bio u pitanju. Evo sad ćemo vidjeti dole na nizbrci, ja ću se opet zaustaviti da li će moći paliti. Nemoj samo da ga zaustaviš na ravnom, duša mi je u nosu. Kona se potrudila da gura. Što će kad ti ne znaš palit na guranje? Ko kažeš da ne znam? Pa što onda meni nisam kad ja guram? Pa ajde, žao mi te da ti guraš. Ja znam. Sad ću onda ovaj čovjek doći. Šta sad kamion želi ući? Ući čovjek tu da se parkira. Njemu sam našao vodu, jel? Nije, to su majstori. Njemu sam našao vodu. To su majstori, ha? Pazi, neki ide ovaj prvi. Nije, to je flamingo. Tu sam ja našao vodu, vidiš kako čekio na polu. Viš tu kuću. Jest. I zagradio. Znači, najviša kota ovdje iznad Klokotice i Stanče rijeke, pogledajte. Znači, ovo je kota najviša, tamo nizbrdo, ovamo nizbrdo. Znači, sa svih strana ko piramida.
I kaže čovjek da ima dovoljno vode. Nisam bio s njim, već sam bio sad s komšinom kome sam sad tražio vodu. Kaže ova da je zadovoljan. Ovo što je guro sam. Nije velika dupina, mislim do 10 metara. Mislim da je, jer kod ovog komšija mi je pokazalo na 8 metara da je voda. Komšija, kod tebe kosa do poliđa. Neke. Gdje da te još išam malo? Biću pametniji što mi je duža kosa. Hoćeš da te ja još išam ovako do ovdje? Možeš samo vrhove mi te. Pa vrhove, ja dok ti, a ja ću te još išat do ovdje vrhove. Evo do ovdje ispod calo. Da ne mogu se oprema gledovcima sad ti po vrhove, a sad ti imamo video ozbiljan klip, film. Ovo yes. Snimamo sad, yes. Ajde znaju kakve probleme imamo na putu. Sreća, pa sam ja s tobom pošla. Lako vozi. Šta ti bez mene? Nešto mora bi drugo tražiti. Hoćeš još reći da drugo bi tražio? Prekiniš. Hoćeš ga sad bogati ugošiti? Evo, ugasio sam ga da vidim možda sad upaliti. Ne može. Ojebi. Kako to? Zašto neće? Zašto? Opet ga moram. Aj sad u drugo. Božija pomoć, recimo. Aj, aj, palo. Upalo. Upalo, evo. Znači, ne, moramo ga na nizbrci ostavljati. Šta ćemo sad, braća moja? A na teren krenuli. A krenuli na teren, ja. Kod električara onda. Trebaš nazvat Rapku. Makni se, jarane, kaže čovjek. Školjka je oja 5 maraka. To je jeftino. Moram na to pitati Andru da vidim je li za njega ili za električara. Mene čini da je za električara auto. Auto lič. Ne ima Amir kako je postao youtuber, slabo se javlja više. Nemoj slučajan da bi mu rekla auto mehančar daj. E, Amri. Je li ja tebe sad zovem servisir ili auto mehančar? YouTuber. Slušaj. Znači, na guranje sam ga upalio. I sad sam ga testirao, pošto imamo dosta nizbrci. Gasio ga, parkirao na nizbrci da vidimo će li upaliti. Opet nije upalio. Nije upalio. Ja. Je li za tebe ili za auto električar? Da, da. Kada ispita da li struje, nešto negdje to oko struje, zezam. Nešto oko struje ga zezam, pa vidi dobro, da bi se odmah sratio. Bolje, bolje. A zezaju te pratioci na YouTube, pošto sad postao YouTuber, za one gledalce koji ne znaju, Amir ima preko 1000 pretplatnika i odlučuje malo ozbiljnije da stavlja klipove na svoj kanal. Koga želi zapratit, znači kanal Amir Zeko, jednostavno pamtljivo i odmah YouTube izbacuje, jel tako Amir? Kako mi radiš, ja? Evo, dočak i voditi tek sad. Ajde, ajde da te ne zezam. Ti si dobar, mi još nismo dočkovali. Ti dočkovali, ti dočkuješ u koliko je sad, u dva, dobar ti, mi ćemo u šest, tako boda. Ajde, čujemo se. Ajde, znači, ipak je za auto lečara, ko što sam i mislio da je. Pa moram ja onda svoju mečku da vidim i ključ i ovo možemo. Svjetlo, jedno je svjetlo više svijetli, nek drugo. Ja, pa ćemo i s mojom mečkom i ovo ostavim, ali tako? Pa ja. Sad ćemo njega nazvat. On se ne voli snimat, pa nećemo snimat. Ma jest, tako. Čovjeku ne treba reklama, čovjek ima posla. Ne treba ni Amiru reklama. Pa ne kažem za to, nego kažem za ovoga. Pa koliko Amir vraća, Amir vraća. Ovo lečar nam je ovo preozbiljan, znate, pa ga ne snima. Uman čovjek od nekog poznata. I meni. Ajde, poću moći. Ajde, ako. Evo ga. Druga čoveče. Pali. Nisam bio kontakt dođu. Joj, ne znaš, ti mi upaliti. Joj, jesmo na Belovac auto. Moramo električar večeras da ga odvučemo. Stani ovdje, gdje idemo se. U desno, jes. Raja, čitav dan mi moramo parkirati na uzvrt. Sva sreća, imamo što ljudima sve po brdima tražimo vode, tako da... Nije da nam nedostaje
ovaj, uzbrdica, nizbrdica, imamo i sasvim dovoljno za pokretanje naših škodlaka. Sad idemo tamo na drugu brdu. Na drugu, pa znači drugo, će Raja moći gledat u našim avanturama na Riči Raja kanal. Ja. Riči Raja uživo ovo. Ovo je više ovako svješta situacija na ovom kanalu. Ovo je oko auta malo. Ali stvarno što nam se dešaje. Ti zaustavi, udarim, čovjek ide ispred nas. Nije ničeo što nam se sve to dešava i kad veliko kilometražu prelazi. Ma ja sam skontala da tvoja škodlak razmažena puno. Sve si joj promijenio, i ulje, i vodu, i ovu, i... Ajde, komša, kontakt. Stisni tako. Idemo pa. Šta je sad ovo nije? Do pola ključa, do pola. Da nisi stavio pogrešan ključ, aj stisni. Al došao kontakt? Ne znam, ti ovo palču da tvoje. Kakav si stavio ključ? Da nije pogrešni? Nije, aj. Koliko ti imaš ključe ovdje pa da nije pogrešan? Kako će biti pogrešan ključ kada će sam kontakt dodu? Do pola ključa, do pola. Šta ti je do pola ovdje? E, to, haj sad stisni ono skriveno dugme. Kako skriveno dugme? Drži ga. Jel se sad pojavila lampica? Ništa se nije pojavila. Oj, Bože. Aj sad probaj. Ono, ovo niko ne znam se tebi pojavila komuno. Pa ne znam. Ti šta ste ovo napravili ovdje? Zaštita, neki tri zaštita, nije jedna zaštita. Pa nije se stisnuo dugme. Jel ovo rikvert? Nije, kod njega drugačiji rikvert. Samo, neko... gore, evo. Dole, dole. Kako dole, ovako? Pa to je druga, evo. Nije tako. Vidiš da nije dole? Koliko mi govoriš dole? Jeste, vamo. A što se ugaslo auto? Ajde, da stisni pa dole, eto. Pa ti cekla vamo. Do pola ključa i opet moraš dugme, ajde. Oj, Bože, draga. Jesi do pola ključa? Šta je tebi do pola ključ? Okreni ga tamo, eto, tako, aj sad dugme stisni. Nije to do pola, ti me govoriš do pola, do kraja. Ja, nije do kraja, ne može do kraja, ne može do kraja. To je zadnji, ne može više. Ne, aj sad. Možeš li voziti? Dobro je ručno. Slabo radi, slabo. Vrata nije zatvorio, gori svjetlo. Oj, evo to malo. Bože, dragi, auta. Ovo nije uopšte kod druga auta. Jesam ti ja rekla da je Mečko zeznuto voz? Ma, drži Golfa dvicu voz, pa i pričajte svi šta voz. Mečka je drugačije za voz. Raja, odasmo sada... Svjetla je se upalio. I to, se to ne pali samo. Raja, odasmo po škodlaka. Znači, škodlak je napravljen i sad ćemo vidjeti zbog čega nije mogao upaliti. Ne može drugom krenuti. Joj, drugom krene. Kako ja krećem sa škodlakom i sa Golfom? Za Golfom tvoja krećem drugom uvijek, jer prva nešto zezam. Lako čovječe, vozi mi... Šta koliko će biti kvar sad ovo šta je bio? Je li Alnaser, je li alternator ili ipak oko bravišta? Biti ćemo sad koliko će ti biti. Nešto mamečka visoka. Druga, prva stavlja. Prva, misliš, ja uče u drugom kretu. Pazi, imaš. Je li sad treća ili prva? To treba se upravo. Ja, u golfa, aj gaz, upavim, gaz, ugašćete se. Ja u golfa kad ubacim u prvu, to vam je u trećoj krene onda. I zato ja krećem u drugoj. Jer prva vam nikad i ne radi. A i ne trebam, što će mi prva? Jer znaš što su prvu izmislili brzinu, uvijek kaže, ono, kad polažeš, ajde, ajde, druga. Što ti onda prva služi kad ti odmah govori, ajde, druga. No, treba se odmah naštima drugom kreni, vozi, gotovo. A nije kaj prvom se ne vozi, prva samo... Zašto služi? Znači, sam kad palim auto prvo. Drugo, ja u golf ne koristim prvo. Da vidimo koliko će nas sad odirat po džepu. Ovaj kvar. Ona je bio 100 maraka zbog paljenja, sad ćemo vidjeti ovaj. Pa to kod golfa dvice nema. Kako moja mečka? Elektronika, nikakve elektronike, alternator, ne anastor. Pa to ja i ne znam da postoji u golfu. To se možda za života golfa jednom, možda oni četice promijene i to, što bi rekao, svaku 25 godina. Nije potrebe više. Sad će godišnjica mom golfu, jel? 40 godina, Raja, godišnjicu slavi. Jel će 40, vjerovali ili ne? 40 godina. Narode, što li komšija vozi moju mečku? Zato što...
što nisam nalepcu stavio na gofabicu. Ne, ne, što ja ne vozim, ajde, reci da što kona ne vozim. Kona jer aja ufatilo leđima. Ne ufatilo, znam, upala kona. Ufatilo, da. Pa je mora masirat svaki dan. Jo, jedva hodam, et. Ne znam kako će sad vozit. Na bolovanje sam vam, na bolovanje. Na bolovanje kona. Da. Ufatilo leđima, pa sam ja zadužen za sve moguće i nemoguće vrste masaže i iscjedivanja. Je, stupala kona sa stepenica narode, malo sam kič mu zeznula. Je li lijepo da se ovo zasužumuju mečko? Jesi, je dobro, ili? Evo, četvrta? Četvrta. Imaš ti petu? I moja, što negdje ima? U petu, kad ubaciš, jo, leti. Krila dobije. Ne znam koliko imaš brzina. Pet. U sjedište bi ja trebao spusti kad vozim. Pa spusti sa strane tamo. Ja, za ovako malu mečku stvarno je komodna. Ono, svako se zenadi kad uđe unutra i sjedne, kaže zar je moguće da ovoliko prostora. E, znaš šta, kaže jedna meni Ansel, kad smo trebali njegovog Audija da vozimo. Kaže mi, ajde, ja ću odvesti mečko. I sad on čeka van da ja dođem, kaže, ja ne znam kako ti voziš ovako malo auto. A kad je sjeo ovdje, kaže, o, pa ovo je stvarno, kaže, široko unutra. Širine njegov Audi, iznenadio se, ali nije samo on, tako svak se iznenadi kad sjedi ovaj. Pogotovo nazad ima dosta prostora. Raja, evo auto je napravljeno. Problematika je bila tu nešto kuloška bravi, znači koštalo je 80 marčica i to je bilo. Mislim da više s ovim paljenjem ne treba imati problema, barem u narednih 300.000 km. To bi bilo to, a ja sad moram ići. Hvala puno da našto sam pomogao. Niđe žmigavca.